Znaš, ti sada autobus u 15 sati ispred Crown Plaze, a ti, Mile, dođeš u 3.15. Mislim, kao kažem, disciplina nije baš popularna reč. Niko ne voli neku disciplinu, ali na kraju, kad se sve sabere, oduzme, od te discipline ili pravila koje moraju da se poštuju, svi profitiraju. Prema tome, taj koji ne poštuje pravila, neko dobije tri šanse, neko dobije dve šanse, pa se izvrši korekcija, pa se izvrši komunikacija i tako dalje i tako dalje. To je posao trenera, to je posao trenerskog stafa, to je posao kluba, pošto govorimo o klubu i tako dalje, sigurno, ali ja sam uvek za to da se pomogne igračima, da mi nismo svi isti, neko reagira ovako, neko reagira, različiti smo i obrazovanja i vaspitanja, dolazimo iz različitih zemalja, drugačiji jezik, nekada, pošto sam, znaš, dugo vremena u inostranstvu, pa na španskom, nemačkom ili engleskom, bilo kom jeziku, nekada kažeš nešto što jedna reč može da promeni smisao onoga što si rekao. Tako da dođe do konfliktnih situacija. Pravo ti kažem, ako mene pitaš, pa ja sam verovatno uvek bio takav. Znaš, možda sad kako su iskustvo, ja sam spremno igraču da se izvinim ako sam pogrešio u proceni i tako. Jednostavno, možda ranije to nisam radio, kao mislio sam da sam neki trener, pa ne trebam da se ja izvinjavam, nego da se meni drugi izvinjava, ali sa godinama vidiš da je trener tu zbog igrača, jasno. Trener mora da shvati da on ne sme da bude iznad igrača. Nikad.